Gotovo. Ali, ali to je tad bila takva popularnost i to je tako bilo vreme. Evo, pričali smo malo pre dijamantski tije tiraži. Kako, kako je paralela? Jel to ideš na to? Da, idem na to. Da vidimo kako je sad, zašto se sad ne prodaju dijamantski tiraži. Znamo da je muzika sad sve preko interneta i da sve to ide drugačije. Ali ja mislim da sad trenutno, malo je zvezda, muzičkih zvezda, Nada, pogotovo iz vaše muzike. Nada, 79. godine 7 miliona ploča. Pa, da. Sada se proda 100-200 hiljada, ti nosači zvuka više mi se izlaze. Da, ali nema potrebe, nemate kome to prodati kad danas ste otpjevali pjesmu, ona je već istog momenta na YouTube-u, ona je na svim mrežama, tako da niko ne kupuje. Niko ne kupuje. Paralela nekada i sada. Mi smo izabrali pravog sagovornika, verujte mi na reč. To je naš drugar, prijatelj, kompozitor Dragan Brajević Braja. Jeste, evo, bravo. Idemo sada slikom uživo, naravno. Pomoći nam Slobodan Cagić. Mislim da je Cagić došao do Braje, da su mi dvojice sada zajedno. Ćao, Slobo. Ćao, izvoli. Ćao. Ćao, dobar dan vam želim. Naravno, evo, nas dvojica ovde uživamo u ovoj finoj zasenjenoj bašti u Beogradu, upravo sa namerom da pokušamo da dočaramo koliko možemo to nekadašnje vreme, dakle, kad su se prodavale gramofonske ploče, kasete i ostali nosači zvuka u ogromnim tiražima. Čini mi se da je jedan od odgovora, Brajo, zdravo, Jedan od odgovora na pitanje zašto danas toga nema tržište, pre svega. Ona stara Jugoslavija imala preko 20 miliona stanovnika, pa je nekako i normalno da su se mogle prodavati velike količine ploče. Zašto toga danas nema? Pa tehnologija je učinila svoje, prosto protok muzike i dalje je prisutan, samo su se mediji promenili u smislu da to više nisu nosači zvuka, nego su to downloadi, to su streamovi i tako dalje. Dakle, faktički se tržišta preselo na internet i to je nešto što ugrožava na neki način i televizije kao muzičke emisije na televizijima. One prosto polako već gube, gledano su izgubile već par godina nazad, a gubi smisao upravo zbog promene sistema tog koji se desio. Dobro, ti se kao i ja dobro sećaš vremena kada su autori, ti si autor muzike i kompozitor i tekstopisac, i autori i izvođači su ozbiljno mogli dobro da žive upravo od zarade koju su dobijali od prodatih primeraka tih nosača zvuka. Šta se tu promenilo, od čega se danas živi u celom tom biznisu? Pa i dalje se radi na tome da se od toga živi, nažalost to nije više u tom obimu i nije u tom, rekao si na početku, konkretno za ovo ovde, za ovaj region, ovaj nesrećno nazvan region, ono što se nekad u srećna vremena zvalo SFRJ. To je bilo tržište od 22 miliona, sad je to ipak drugačije, naravno, ali smo baš razgovarali, skoro sam bio u Splitu sa kolegama svojim iz Hrvatske, s Tončin Huljićem, Grašom i još nekim ljudima koji se bave ovim našim poslom i konstatovali smo kad bi sada hipotetički spojili sva ta tržišta bivše Jugoslavije, opet to ne bi bilo, dakle, tantijemi ne bi bili na nivou kako bi bili u ono vreme. Dobro, ti se sećaš jako dobro da kao i ja, pošto smo slične generacije, družio si se i prema si počeo da se baviš ozbiljnom muzikom sa tim ljudima. Kako je dolazilo do toga, recimo, da neko odluči da u potpunosti promeni svoj život? Evo, Nada je radila u svoje vreme kao pravnik u opštini, ako se ne varam, ja se sećam da je Željko Bebek također radio u nekoj sarajevskoj opštini kao činovnik, na to tako nazovemo, i onda odluče da, odnosno shvate da to više nije za njih i da treba da se okrenu u potpunosti estradi. Koliko je teško doneti tako odluku? Pa to treba pitati njih, ja ne znam. Ja sam Bio si svedok. Da, ali ja te ljude nisam tada poznao, što više nisam znao da brojim tri pevača narodne muzike dok nisam počeo se bavim ovim poslom. To je prosto tako. Mislim, odrastao sam na nekoj drugoj muzici tih godina. Dete sam novog talasa, tako da stvarno te stvari sam mnogo kasnije kad sam već ušao ovaj posao čuo kao nešto kao urbane legende, nešto kao anegdote koje kako počne. Na kraju krajeva ja sam apsolvirao na Vašku fakultetu i izašao iz 27. marta jednog dana i nikad se više nisam vratio. Bora Čorba je studirao dramaturgiju, ako se ne varam. Pa mnogi su nešto tako kao učili neke škole i nisu ih nikad završili. Ja sam živi primjer za to. Kako sam ja tu donao odluku? Pa, znaš kako, ja volim da kažem da sam jedan od ratnih profitera. Pretpostavljam da nije bilo rata u Jugoslaviji, da ja ne bi uopšte
krenuo tim putem. U tom smislu sam ratni profiter. Ali zato imaš za sobom ogroman spisak velike hitova koje si napravio, na čemu ti svakako čestitam i time ćemo i završiti ovo pa naše današnje kratko druženje. Ja se nadam da ću tek najveće napisati, a želim da pozdravim i Nadu i mog velikog prijatelja Deke Pantelića i moje sestri, drugarici Mari, da čestitam mojoj devičici rođendan koji je danas. Pridružujem se naravno toj rođendanskoj čestitki za našu koleginicu Mariju. Eto, toliko odavde za sada. Hvala, Slobo. Hvala i Braji. Uskoro rođendan. Znam da je on devica. Svi smo se poskupili. Yes.